uđi u Wi-Fi. Pun skroz. Pun, Gledaj. Ja ne mogu da kod njega u sobu. Gledaj, ali vidiš, Netis. Sad sam ja na Netis, vidiš koliko mu je vreška. A on hvata gledam, Ali ne, pazi, vidi. On vata onaj moj. On vata moj, 84% ima kod njega, moj. 84%. A ja vatam Netis, koji mi je tu pun signal, vidiš? Što ti kažu? Jer ja sam tu blizu. Sad ovako, ja kad pustim TV, kucam Wi-Fi na TV, da povijem s kuhinje. Wow, 3 dogs. Vjerojatno da bi kupio ovaj, ne? Da. Može probati. Pa ako evo ti ponesi u antene i to, da. Ako hoćeš, gledaj. Ne, misliš da će bolje to. To je Bemberga, ja nikad nisam. Neko i tako, ti nego, neko bolje, neko ovako. Viš kolika je ova. What did you Viš. Ovo je valjda originalno, ja mislim ova. Viš, ova je veća. Da. A ko je bolje, šta misliš? To je Bemberga. Ova je kao manja. A viš ova, vidi ova. Vidi klika. Ovo ko što nesimo, probaj. Pa važno, poneti su bilo veliki. Ovo veliko. A, dobro. Nju samo zavrneš i vidiš. Šta? Šta imaš? Neki kao, nisam znao, može, do koji vode može. Slušaj, ja imam i onaj, znaš koji, access point. Access point moraš kabel da mu boliš. Pa to ti pitam. Ti bi morao da razvučeš kabel. To ne mogu, pa zbog toga meni treba, ja bi... A šta ne možeš, nemaš rupe ili to? Ne, ja da razvučem kabel, pa ja bi ubacio TV direktno. Pa direktno, da. Nego ne mogu pod svim hodnim, znači na drugom delu, moram bi kroz vrata, kroz nazamijate, da razvlačim tu, da pušim. Pazi, to je blizu kao, u stvari, ne mogu nikako, nemam gde nekih dovoljno, nije soba iza sobe, nego uđeš po mene, to je napravo.